sad, sad kad prikupite ovaj novac, sada li ide? U 3 sata kupujemo sve što su ljudi dali i nosimo čedi i njegove porodice. Da, recite mi, ima vas to mlađa organizacija odnosu na, na ovo drugo? Ima još jedno u Pirotu, koliko ima u Pirotu? Motoklub, pa ima više motokluba. Ima. Sad tačno ne znam broj, možda još jedan ili dva. Dobro, ali ovo što vidimo ovde, makro su mlađi ljudi. Da, pa podmladak. Da. Bavim se na kjepu, ima i stari članovi. Skup taj hobi? Pa nije jeftin. Nije jeftin. Koji vam je najbolji motor tu? Ja se ne razumijem u motore. Yamaha, Honda. Zavisi sad, ko šta voli. Dobro, ajde da kažemo, ko će neko da, da vam se javi da bude član koji voli to, šta, kako, gde? Pa, da dođe da se druži sa nama za početak, da se upoznamo, pa posle određenog vremena mi glasamo. Ali imate, imate neko sedište? A, trenutno nemamo lokal, radimo na tome, imamo predstavništvo na, na Mali Most. Imate sajt, pretpostavljam nešto? Imamo Facebook profil. Facebook profil. MK Anđeo i Instagram isto MK Anđeo. Pa, uvek kad nešto treba, da piše, da. Javite se Portal Plus Online. Važi, naravno. Imate punu podršku. Naravno, hvala vam.